naš život po definiciji treba da bude liturgija, sav da bude služba bogosluženje. I naravno da sve izvire iz te Evharistije, iz liturgije crkve. Naš molitveni život ne započinje i završava se početkom i krajem liturgije, nego taj duh koji mi izgrađujemo u svetoj Evharistiji, u svetoj liturgiji, on mora da se prenosi i u naš svakodnevni život. A da bi opstojao u svakodnevnom životu, za koji znamo kakav je, nimalo jednostavan, nikome od nas, treba da bude utemeljen i na toj pojedinačnoj molitvi. Ja preporučujem onima koji žive u porodici, gde ima više članova porodice, da taj pojedinačni molitveni život zapravo bude porodični. Da porodica bude na okupu kada se vrše jutarnje, večernje, ili zavisi kad i kako se odrede molitve da se čitaju. To je naročito važno ako se molimo zajedno sa decom. I što pre, što su manja, to je bolje početi. Da im to postane sastavni deo njihovog života, da se prosto srodi sa njihovim disanjem, da to bude jedan prirodni ambijent, da kad dođu u hram Boži na zajedničku molitvu, na liturgiju, ne doživljavaju to kao neki neprirodni prelaz iz takozvanog svakodnevnog života sada u život molitveni. E sada kako, koliko i na koji način, to je uvek lična stvar. To zavisi pre svega od uzrasta u kojem je čovjek, pa zavisi od vremena koje ima na raspolaganju, pa zavisi od toga da li je zdrav ili je bolestan. Zavisi znači od mnogo faktora i nije loše. Naprotiv, veoma je dobro i preporučuje se da to pojedinačno ili porodično pravilo molitveno koje neko sprovodi u svome domu, treba da bude posledica dogovora sa svojim sveštenikom ili da kažemo duhovnikom, da bude po nekom blagoslovu, da bude opet pod okriljem, drugim rečima, crkve. A to znači upravo pod rukovodstvom sveštenika. Međutim, molitva nije nešto što može da se propisuje nekim receptima. Molite se neprestano, kaže apostol Pavle. I molitva treba da bude kao što je za naše biološko opstojavanje, za naš biološki život disanje, molitva treba da nam bude disanje našeg unutrašnjeg bića. Znači, možemo se moliti kod kuće ujutru nekim pravilom jutarnjim, uveče nekim večernjim, ali u toku dana treba se Boga sećati više nego što dišemo. I tu sada može da bude ovo što si ti pomenuo, veoma dobrodošla kratka molitva koja se zove Isusova molitva, koja može biti sročena i svojim rečima. Ja sam pominjao kako se molio jedan starac, neuk, možda i ovde vama, možda ne, ispričat ću priču, a posle i priču za našeg oca Savu iz manastira Kovilja. Došli su neki monasi i videli jednog starca na ostrvu koji se molio nepravilno. Izgovarao je nepravilno molitvu Oče naš. I onda je ovaj starac tražio da ga obrazovani duhovni monasi pouče kako se izgovara ta molitva, Oče naš. I naučili su oni tog starca koji je nepravilno izgovarao molitvu Oče naš, kako se pravilno izgovara, i seli su na brod i otišli. Međutim, posle nekog vremena, kad su već bili na pučini daleko, čuli su
da neko viče za njima i okrenu se i vide ovoga starca da trči za njima po vodom i kaže, e, oprostite, zaboravio sam kako ste ono rekli da se treba moliti. I kad su ovi videli to čudo pred svojim očima, kaže, nastavi kako si se do sad molio. Znači, da li su ispravne reči, da li su pogrešne, to i nije toliko važno. Nego je važno nastrojenje srca. I zato možemo mi skrojiti molitvu i po nekom svom ukusu, po svojoj unutarnjoj potrebi. A možemo koristiti već i oprobani metod Isusove molitve, koja je pre svega veoma efikasna zato što je kratka. I kad se poravlja neprestano, Gospode Isuse Hriste, Sine Boži, pomiluj me grešno. Gospode Isuse Hriste, Sine Boži, pomiluj me grešno. Čak i ako nam odluta misao, što nam je jedno prirodno stanje da nam misli neprestano vrudaju levo desno, to neprestano kratko prizivanje imena Hristovog će nam vraćati misao. Drugim rečima, pomagaće nam da se koncentrišemo. A naravno, ako se posvetimo toj molitvi i ako je ta molitva propraćena našim se unutrašnjim duhovnim podvigom, onda blagodaću Božijom mogu doći i mnogo značajniji plodovi molitve. Ti plodovi naravno dolaze ne kao posledica tehnike, nego kao posledica sveukupnog našeg podviga koje je utemeljeno neprestano na smirenju. Dakle, odgovor na tvoje pitanje i te kako treba da se zapravo molimo kod kuće, dobro da se savjetujemo sa duhovnikom na tu temu, sa svojim sveštenikom, a ja preporučujem svakome da praktikuje i takozvanu Isusovu molitvu i opet napominjem da se na tu temu konsultuje sa svojim sveštenikom. Znao sam ljude koji žive u svetu, rade neke svoje poslove, čestitih duhovnih hrišćani koji su zaista imali unutarnju molitvu. A naš otac Sava, koji je bio jedan novozelanđanin, rođen na Novom Zelandu, i da ne ulazim sad u taj sticaj okolnosti kako je došao kod nas u Kovije, tu je bio monah, inače je bio čovek sa toliko bolesti, ja recimo nikad u životu nisam sreo bolesnijeg čoveka. On je rođen 64. 5. kad je bila, da li je tad bila variola vera ili neke male boginje, i njegova majka koja je bila trudna s njim, bio je peto dete po redu, dobila je savjet od lekara posle ginekoloških pregleda da prekine trudnoću. Ona to nije učinila, rodila ga je i on je tek u petoj godini propuzao. Bio je sve vreme u kolicima. Ali je bio čovek neviđeno širokog srca. Naravno, posle je prohodao, otežano je hodao, imao je jednu nogu kraću, kasnije je jedno oko mu izvađeno bubreg i 300 čuda i peripeta imao. Ali imao neviđenu ljubav, neviđeni entuzijazam i veoma visok prag bola. To kakve on bolove imao, a neprestano je na njegovom licu bio osmeh, to ne može da pojmi ljudski um. To opet nije od čoveka, nije od njega. On je često na postelji bio u svojoj keliji, a mi smo u manastiru gotovo svi ga posećivali i odlazili kod njega, naročito kad smo neraspoloženi. Išli smo da se utešimo njegovim entuzijazmom. Njegovu smo keliju nazivali Sava centrom. Sava centrom smo zvali njegovu keliju. E, on se u početku, pošto je vrlo smešno govorio srpski, pogotovo u početku, kad se molio Isusovom molitvom na srpskom, i dugo nismo hteli da ga ispravljamo, a i to ima smisla, kako izgovara kaže, Gospodi Isuse Hriste, Sini Boži, pomiluj mi greškom.
Gospod Isuse Hriste, Sine Boži, pomiluj me greškom. To je bila njegova molitva, ali njegova molitva je imala mnogo veću snagu i to si prosto osjećao.